Šta ne znam šta bih rekao, dobri smo, vratili smo se nakon ove pauze, neko odmarao, neko bio s reprezentacijama, vratili smo se, odigrali dva meča i ništa, treniramo, dobra je atmosfera u ekipi kao i uvek i u dobrom raspoloženju sada, bez obzira na stanje na tabeli i rezultate, ali u dobroj atmosferi i sa istom željom idemo na ovaj put u Monaku. Da pokažemo neke kontinuitet u dobroj igri, koga je bilo u nekim mečevima, ali nije ga bilo dovoljno, jer da ga je bilo dovoljno, verovatno bi bili u drugačijoj situaciji sada, ali sezona još nije gotova, tu ne pričam samo o Euroligi, nego i ostalim takmičenjima, i potrebno je da se kvalitet igre i konstantnost u igri diže, tako da pokušat ćemo svaki meč da stavimo u tu svrhu, tako i ovaj sutrašnji, da pokažemo elemente dobre igre u što je moguće dužem periodu, pa da vidimo kakav će nam to rezultat doneti. Pa Monako koji ima neki kontinuitet već par godina dobrih igara, kostur ekipe manje više sličan, dobro znamo kakav individualni kvalitet poseduju, gde leže njihova najveća snaga i najveća opasnost po nas, to su sigurno njihove bekovske pozicije, tako da bit će potrebna jako dobra i timska, naročito individualna odbrana sutra kako bismo želeli da zadržimo neke šanse u tom meču. Mislim, svakako su mišljenja o Mike'u Jamesu, ali jedno je sigurno da je zaista sjajan igrač i ove godine čak mi se čini da se najviše stavio u službu ekipe i zaista Monako igra dobro i mislim da će da imaju potencijal ponovo za najviši plasman, tu pre svega mislim na plasman na Final Four. I zaista igra dobro ove sezone. Taj rekord će pasti u nekom momentu, da li će to biti protiv nas ili protiv nekog drugog, to nas ne treba da zanima. Mi smo fokusirani na našu igru, a ne to šta se dešava tamo, tako će biti ovaj put. Pa da, za razliku od ostalih hala, izuzetno mala hala u Monaku, ali opet kada izađete na teren, to su iste dimenzije terena, ista visina koša, isti obim obruča, tako da nema tu neke mnogo velike razlike u odnosu na našu halu.